Predsednik opštine Inđija Vladimir Gak potvrdio je da dom zdravlja ima sve što je neophodno da bi normalno funkcionisao. Nabavljeni su zaštitna oprema i sredstva za dezinfekciju, kaže predsednik, i dodaje da su stigla i odela kao i viziri za lekare koji imaju direktan kontakt sa onim pacijentima kod kojih se sumnja prisustvo koronavirusa. Preduzimamo sve potrebne i neophodne mere, ali morate uzeti u obzir da nije problem danas kupiti maske, problem je gde ih u toj količini napraviti, zato nam je mnogo značila ona pomoć od 2000 sada i više pamučnih maski koje mogu da se iskuvaju, dakle svako ko dobije dve maske pamučne, on može da ih koristi više dana. Ne zaboravite da u Domu zdravlja Inđija imamo 300 zaposlenih, pa plus podela svim pacijentima, znači mi samo za Dom zdravlja treba da imamo negde oko 400 samo maski dnevno, i da smo izračunali da je za taj javni sektor, kad govorimo o ekipama komunalca, vodovoda i doma zdravlja, dakle ono što radi svakodnevno na terenu i gasa, 40 ljudi je angažovano na drugim poslovima, ne rade poslove gasa. Ali nama je potrebno negdje između 700 i 800 maski dnevno. Gak je podsjetio da je pre nekoliko dana formiran i operativni tim na nivou lokalne samouprave koji kontroliše rad preduzeća, te su već obavili nekoliko kontrola. Bilo je sve u redu tamo gde smo išli, ići ćemo redovno, to ne znači da se nećemo vratiti na mesta gde smo već jednom bili, vratit ćemo se ako treba 10 puta kad god dobijemo određeni broj prijava. Predsednik opštine Inđije apelovao na radnike da ne vrše zloupotrebe, te da prijavljuju poslodavce samo ukoliko krše mere Vlade Republike Srbije.